Gdzie jest najbolji croissant u Paryżu? Bonjour ljudi, zamolio sam Sofiu, pravu croissant ekspertiniu, da mi napravi croissant tour i bilo je sjajno. Prva stanica je La Maison d'Isabelle i za mene je to bio najbolji. Radi spred, ali ide brzo, nagrada osvojena 2018. godine, a ukus i tekstura autentični. Jedan od najboljih croissane koje sam ikada probao. Pun putera, herskav z polja, mekan iznutra, pravo malo remek delo, 10 od 10 i cena 1,30 €. Druga stanica je La Parisienne, pekara koju možete pronaći na više lokacija u Parizu. Croissant je više klasičan, ali i dalje ukusan, jako nisam imao potrebu da ga pojedem do kraja kao prvi. Pošteni 8 od 10 za croissant od 1,30 €. Posljednja stanica bila je improvizovana i paučna. Probali smo fancy croissant od 4 € u Le Ritz Comptoir i baš smo se razočarali. Really? Oh no. Nije bio puterest, nije imao onaj pravi croissant osjećaj i jednostavno nije bio dobar. Veliko ne, od oboje 2 od 10.